Osjetili su jutro spot? Jesu. Kako ste reagirali? Što ću, navikao sam na to. Da, je li vas strah potpuno? Pa nije me strah, još od Banja Luke. Jesam, pila sam kauha je bio. Jeste se prepali? Nisam, što se pripašta, Bog dad ne. Da, i je li vas inače strah potres? Nije me strah potres. Jesam, ali kaže da je 2-3 bilo, ja još sam ležao negdje. Jeste se prestrašili? Nisam, jer samo sam jedanput pa prošao. A nisam pošto evo, ne znam koji. Pa stanje ovim nebodajima, oni su urađeni za 9 oni stupitjeva da ih neće oboriti. Prema tome nisam onaj. Pa evo znam. Nije vas inače strah potresa? Pa jest. Strah je, mislim, svako je normalno. Strah je, jer ja sam doživio na Banja Luci, onaj Skopju. Pa ne znam, gdje strah? Nisam. Bio sam u Banja trenutno kad je bio. Je li vas inače strah potresa? Ma nije, ja sam po prirodi hrabar, ne ustrašen. Mada je strah prirodna urođena osobina svakog čovjeka. Ali dobro, u neku ruku je se neko naš. Nisam osjetio potres, pravo da kažem, ja malo dokasno spavam. A i da nisam spavao, ne osjetim ja to baš. A je li vas inače strah potres? Ma uopšte mi nije strah. To što malo protrese nekoliko sekundi, po Mostaru teško da bi se i mogla desiti neka žešća nesreća, zato što je sve kamen, kamene su izgrade, manje više solidna gradnja, tako ne osjetim straha uopšte.